Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo nehomogenu linearnu diferencijalnu jednačinu drugog reda. Opšta rešenja takve jednačine se dobijaju tako što nađemo njena homogena rešenja i nađemo njena partikularna rešenja i saberemo ih. Ajmo prvo da nađemo ova homogena rešenja. To ćemo da uradimo tako što nađemo karakteristični polinom, znači kao da rešavamo ovu jednačinu y sekundum plus y da je jednako nuli. Nađemo karakteristični polinom za tu homogenu jednačinu, znači lambda na kvadrat plus 1 da je jednako nuli, odnosno lambda na kvadrat će biti jednako 0 minus 1, lambda na kvadrat jednako minus 1. Kad to korenujemo dobit ćemo da je lambda jednako plus minus koren iz minus 1, odnosno to će biti plus minus i. E sad mi znamo da ako imamo neki kompleksan broj c, jednako a plus bi, da nam je a realni deo tog kompleksnog broja, a da je b imaginaran deo tog kompleksnog broja. Dakle, u ovom slučaju ćemo uzeti da nam je imaginaran deo kompleksnog broja 1 i onda homogenu diferencijalnu jednačinu rešavamo po formuli da je to jednako e na ax puta c1 kosinus bx plus c2 sinus bx, a i b menjamo da budu realno, odnosno imaginarni deo rešenja ove jednačine, a jednako nuli, pošto nemamo realan deo kao rešenje ove naše jednačine. Dakle, homogeni deo će biti, a nam je ovde nula, znači to će biti e na nula puta x, c1 puta kosinus, umjesto ovog b pišemo 1, znači 1 puta x plus c2 sinus od 1 puta x. To je dalje jednako 0 puta x je 0, znači e na nulti bit će 1 puta c1 kosinus x plus c2 sinus x. Znači ovo čak i ne mora se piše, dobijamo da je ovo rešenje naše homogene jednačine. Sada je potrebno da dobijemo partikularno rešenje naše jednačine. Gledamo ovo sa desne strane. To sa desne strane nam liči kao da imamo neki koeficijent a, neki broj, uz kosinus 2x, pa da imamo takođe i neki drugi koeficijent, recimo b, uz sinus 2x. Znači, ako za to uzmemo da nam je y, mi možemo kad nalazimo ovo y sekundum i y i to kad sabiramo, oduzimamo ove delove, da na kraju ispadne da je rezultat 6 kosinus od 2x. Znači, uzet ćemo sad ovu jednačinu da prepišemo i umesto y ću pisati ovo, tako da će y sekundum biti upravo to, samo na drugi izvod, znači tražit ćemo drugi izvod od toga, plus, a ovo već imamo koliko y, znači samo prepišemo a kosinus 2x plus b sinus 2x treba da bude jednako 6 kosinus 2x. Ajmo da nađemo izvod od ovoga, a prepisujemo izvod od kosinus 2x. Ajde, to možemo i sa strane, znači izvod od kosinus 2x je kao da sam našao izvod od kosinuse minus sinus, znači bit će minus sinus 2x i tražimo izvod od 2x. Izvod od 2x je 2, znači to će biti minus 2 sinus 2x. Znači tu ćemo imati da je umjesto ovog kosinusa to će biti minus 2, minus 2 mogu da napišem ispred ovoga, sinus 2x plus b puta, na isti način i ovo rešavamo, znači izvod od sinusa je kosinus, odnosno izvod od sinus 2x je kosinus 2x i puta izvod od ovog 2x, izvod od 2x je 2. Našli smo prvi izvod toga, znači drugi izvod je izvod prvog izvoda plus, a ovo prepišem a kosinus 2x plus b sinus 2x, to treba bude jednako 6 kosinus 2x. Ajmo sada da nađemo ovaj još jedan izvod, znači tražimo izvod od minus 2a sinus 2x, minus 2a je konstanta, izvod od sinus 2x, ajde mogu i to da nađem ovde sa strane, ne znam, neke buni, neke ne buni, kako se traži izvod sinus od 2x, znači to će biti jednako izvod od sinus 2x je kosinus 2x, i puta izvod od 2x. Znači ovdje imamo kosinus 2x prepišemo, a izvod od 2x je 2. To mogu ovako napred da izbacim, znači izvod od sinus 2x će biti jednak puta 2
kosinus 2x plus 2b prepišemo, izvod od kosinus 2x je minus 2, znači bit će puta minus 2 sinus 2x i plus sve ovo ostalo treba da bude jednak 6 kosinus 2x. Minus 2 puta 2 to je minus 4, znači minus 4a kosinus 2x minus 4b sinus 2x plus a kosinus 2x plus b sinus 2x treba da bude jednako 6 kosinus 2x. Gledamo sada koeficijente uz kosinus 2x, znači ovaj koeficijent minus 4 i ovaj koeficijent a sa desne strane koeficijent 6. Znači imamo da je minus 4a plus a jednako 6 i ove koeficijente u sinus trebamo da izjednačimo sa nulom, znači imamo minus 4b plus ovo je b, koeficijent u sinus, a sa desne strane s obzirom da nemamo sinus 2x, njegov koeficijent je 0, znači kao da smo imali 0 puta sinus 2x, znači stavljamo da je to jednako 0. Ovdje imamo minus 4a plus a, to je minus 3a da je jednako 6, ajmo to da prvo sredimo, podelimo jednačinu sa minus 3, a će biti jednako 6 podeljeno sa minus 3, a će biti jednako 2. I imat ćemo ovde da je minus 4b plus b, to će biti minus 3b, da je jednako nuli, podelimo jednačinu sa minus 3, b će biti jednako nula podeljeno sa minus 3, odnosno b jednako nuli. Drugim rečima, imamo da će ovo naše partikularno rešenje, koje smo rekli da zapisujemo u ovom obliku a kosinus 2x plus b sinus 2x, da ćemo ga pisati u obliku 2 kosinus 2x, jer umjesto a pišemo kao koeficijent 2. I onda naše opšte rešenje dobijamo tako što saberemo ovo homogeno i partikularno. Dakle, homogeno je c1 kosinus x plus c2 sinus x plus partikularno je 2 kosinus 2x. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.